Do isteka godine imamo još nepuna dva meseca. Je li rano da možda najavimo i novogodišnji program, postavljam, ali i ono što sledi do kraja godine? Naravno, mi imamo do nove godine imamo još dosta toga da se radi, a uradit ćemo svakako i doček nove godine. Znate da sledećeg petka imamo predstavu Mička Ljubičića, stari, da kažem, sugrađeni znaju, Indeksovo pozorište je nekad bilo i tako dalje. Mislimo da je predstava zaista dobra, interesovanje je zaista veliko i vjerujem da će to biti zaista interesantna predstava. Posle toga vidjet ćemo ili kraj meseca, ali najverovatnije 10. decembar, Narodno pozorište iz Beograda će se predstaviti svojim baletom. Imamo dve varijante koji balet da bude, tako da još uvek se nismo odlučili, ali će u svakom slučaju biti i to do kraja godine. Naravno, tu idu koncerti folklornog ansambla i ostalih sekcija Doma kulture tamo do kraja godine, negde krajem meseca, čini mi se 22. i 23. decembar će i to biti. Bioskop radi punim kapacitetom, zaista dosta dobrih filmova ima i dosta velika posećenost bioskopa i naravno tamo 30, umeđu vremenu i Dan grada, gde ćemo takođe aktivno učestvovati. I na kraju, nova godina, juče je završena javna nabavka, za novu godinu će svirati grupa Kerber, tako da svi oni koji vole tu grupu, a naravno i oni koji ne vole, neka dođu na trgu. Tradicionalni vatromet u 12 sati, naravno kuvano vino i čaj na trgu, još da nas vreme posluži da ne bude mnogo hladno za novu godinu i verujem da će dočekati zaista onako kako bi bio i prethodni godin. Odlično, samo da kažemo kojim ćete programom propratiti Dan grada, s obzirom da je i to negde oko nove godine? Pa naravno, naš hor će otvoriti himnom Srbije Dan grada, tako da sam taj koncert, mislim da tu aktivnost, da kažem, na obeležavanju Dana grada, a mi ćemo naravno svojim ozvučenjem i sve ono što je potrebno da bi se organizovala jedna takva manifestacija, ćemo se potruditi i odraditi za naš grad. Mnogo vam hvala na ovim informacijama i naravno puno uspeha kada je priprema iduće godine u pitanju, s obzirom da nam je već na izmaku ova. Dobro, mi smo već predali plan program rada i za narednu godinu. Očekujemo da vidimo do kraja godine treba da se osvoji i taj finansijski deo za narednu godinu. Sredstva su otprilike negde na nivou ovogodišnjih, tako da ćemo i naredne godine svakako gledati da što više stvari, kad je kultura u pitanju, dovedemo u Pirot od onih koji su interesantne u Srbiji, naravno Međunarodni folklorni festival, Sajam knjiga, sve su to stvari koje su već u toku, čak i za Međunarodni folklorni festival, tako da verujem da će naredna godina biti, zaista verujem da će biti još bolje nego ova.